Pa mi po ovom programu ministarstva posle usvajanja zakona radimo 4 godine i prva godina nam je bila probni balon. Onda smo odvojili sredstva i čekali smo odziv ili reakciju poljoprivrednih proizvođača. Najveće interesovanje je bilo za subvencionisane kamate, jer oni nisu očekivali da će doživeti da im neko daje kredit, a da pri tome oni ne plaćaju kamatu, već da to neko drugi u njihovo ime plaća. I najveća ulaganja i najveće interesovanje kod poljoprivrednih proizvođača je bilo u kupovinu kvalitetnog priplodnog podmlatka i u govedarstvu i u ovčarstvu i obnova poljoprivredne mehanizacije. Ono što je se već u drugoj godini izdiferenciralo, to je veliko interesovanje za razvoj pčelarstva na našoj teritoriji i voćarstva, tako da mi danas imamo pojedine voćare koje imaju već blizu 10 hektara pod jabukama i kruškama, a dobar deo tih zasada su pomogli uz, mogu da kažem, ozbiljne subvencije koje se baš deli iz Fonda za razvoj poljoprivrede, znači uz pomoć gradske uprave. Znači, mi nismo želeli da sami određujemo koje ćemo grane poljoprivredne proizvodnje favorizovati ili gde ćemo odvajati više para, jer je ovde iz Fonda za razvoj poljoprivrede nema deljenja para, već na iznos ulaganja koje imaju poljoprivredni proizvođači mi određeni procenat sufinansiramo. U početku je bilo i nesporazuma kod velikog broja poljoprivrednih gazdinstava koja mene sretnu u gradu ili na pijaci pa kažu: bre, meni ništa niste dali i ja nisam umeo da uzmem ni jedan dinar. Ljudi su pogrešno shvatili da mi dajemo novac. Znači, mi ne dajemo novac iz Fonda za razvoj poljoprivrede, nego samo vraćamo deo novca u odnosu na ono što su oni uložili. Mogu da kažem jedan veoma svež podatak. Znači, mi smo do sada, znači danas je 30. maj, potrošili negde oko 12 miliona sredstava subvencija, a naši poljoprivredni proizvođači su uložili 27 miliona svojih sredstava. Znači, na 27 miliona sredstava koji su uložila poljoprivredna gazdinstva, mi smo vratili subvenciju u iznosu od 12 miliona. Tako da je ukupno u poljoprivredu uloženo skoro 40 miliona. Kako uvidimate u to na koji način oni utroše sredstva? Procedura oko povraćaja sredstava nije komplikovana, međutim imamo kompletan uvid zato što sva poljoprivredna gazdinstva za svoje investicije moraju nama da dostave ugovore o kupovini, dokaze o kupovini, to su fiskalni računi, fakture overene, znači potvrdu da su aktivno registrovano poljoprivredno gazdinstvo, fotokopije lične karte, sve uplate moraju da idu preko banke, znači nema keša, nema novca na ruke, tako da su to neka merila i kriterijumi koje nama omogućavaju da kontrolišemo i da čim primetimo neku sumnjivu radnju, mi tražimo dodatnu dokumentaciju, proveravamo, a imamo stalne kontrole na terenu, znači izvršili smo kontrolu za 2014. 2015. i skoro 2/3 subvencije u 2016. godini, našli smo samo 3 proizvođača koji su, da kažem, izvršili neke zloupotrebe. Jedan proizvođač je kažnjen, neće moći da koriste naše subvencije 3 godine zato što je prodao kvalitetnu priplodnu junicu, a u druga dva slučajeva se radi o opremi koju nismo zatekli na licu mesta, već je u pitanju su muzilice za krave date nekom komši, tako da nije neka, da kažem, zloupotreba, ali uglavnom kontrolišemo sve i te će kontrole biti još rigoroznije u narednom periodu.